Biljana Bedenica. Ja sam upravo došla s treninga, pa sam malo znojeva, pa se malo izvinjavam. Pegle, evo da pokažem. Moje pegle. Ovako ja radim bicepse i tricepse sa peglama. Pošto nemamo tegove ovde, mogu ja i da pričam i da vežbam. Nemoj vas, dosta je bilo. Ajmo, kad si počela onda, šta drugo da kažem? Stigla sam iz Los Angelesa pred 4 dana specijalno za ovaj reality i zahvalna sam televiziji Pink što me je pozvala. Šira publika me zna iz filmova Sekole i njegove žene, gde sam igrala i pevala pevačicu, ali ne sebe. Kažu ljudi, i glumila si sebe, ne sebe, nego su oni pisali ulogu za mene, što je jako važno. Sada, šta dalje da kažem? Šta je u Americi? Pojačam se, jel se čujem? Čujemo se dobro. Zašto si otišla u Ameriku? Otišla sam u Ameriku zbog ljubavi. Bravo! A šta znači zbog ljubavi? To je 3 tačke. 3 tačke. I vratila sam se, jeste i tekako. I vratila sam se zbog ljubavi. Šta? Što kaže, moramo se upoznati. Da nije u policiji! Ma nisam u policiji. 30 godina da živi od čega? Jel mogu ja da završim? Ajde. Ok, znači ovako. Ako vas baš interesuje šta sam tamo radila, ja imam biznis za nadogradnju kose, koji je veoma uspešan i uglavnom sve frizerski saloni od mene naručuju najkvalitetniju kosu za nadogradnju kose. Bravo. To da objasnim šta radim. Pa eto, nismo znali, moramo znati. Samo malo. Sad znamo gdje ćemo nadograđivati. Dobro, ne morate ako nećete. Sad znamo gdje ćemo se pozajmiti. Tačno. Sad, vratila sam se za Beograd zbog realitija i zbog nove pesme koje smo radili u Los Angelesu, a za koju sam radila i muziku i film i režirala ceo spot. Ovde danas... Tačno tako. Hvala. Znači, šta je baš još interesuje? Kako sam ja... Koje je bilo pitanje? Kako sam ja po karakteru to? Ovako, po karakteru sam veoma... Izvinjam se. Po karakteru sam veoma... Blaga, tačno, Kristijane. On me malo više zna. I kako se odnosim prema drugim ljudima na isti način kako i oni prema meni. Ako su fini i kulturni, ja se tako ponašam. Ako su nekulturni, ja se tako ponašam. To je sve od mene. Hvala lepo.